Pa mislim da jesmo. Mislim da smo bili bolji u ovom meču. Sad, pre utakmice je bila ona euforija. Da li ćemo mi, da li će oni, ko će bolje da otvori utakmicu. Znači, pa smo se mi pribojavali, mislim da su i oni. Počeli su onako bojažljivo, mi smo mislili da će ajde da izađu malo, međutim ušao je taj prvi gol, onda je sve bilo lakše, dve tri šanse smo promašili, ali sve u svemu, utakmica završila kako smo mi htjeli. Osvojili smo prvenstvo, osvojili smo Kup grada po prvi put, tako smo kao duplu krunu završili smo ovu godinu